Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobar dan. Dragi gledalci, vi koji pratite ovaj razgovor sa našeg portala, dobar dan i vama. Najavili smo, nastavljamo serijal emisija Pressing, u kojima zovemo relevantne ljude, da tako kažem, koji mogu da govore o svemu onome što je značajno, a tiče se života u našem gradu. Da podsjetim da je ovde bio dr. Dragan Kostić, direktor Slobodne zone, da je ovde bila gospođa Miša Flegar, direktor KH Mura 1. maj, da je ovde bio Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, predsednik opštine Vladan Vasić, da su ovde bili Nada Avžner i Boban Tolić, prvi ljudi komunalca, i da je ovde bio direktor javnog preduzeća Toplana Radovan Nikolić. Već duže vremena se dogovaramo sa gospodinom Miroslavom Ančićem da gostuje, međutim, stalno neke obaveze. Evo, i juče sve bilo perfektuirano, pa je viša sila. Yes. Da tako kaže, zašto viša sila, to ćemo vam kazati na kraju, ipak odlučila da to bude danas. Gospodine Mančiću, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim slušalcima. Ne samo slušalcima, već i gledalcima. Tako je, upravo i gledalcima. Mi pokušamo da rastemo zajedno sa ovim gradom i ovaj radio koji ima sada i sliku i ton, a uskoro će svi oni koji imaju telefone Android moći u svakom trenutku i da slušaju naš radio i da gledaju mnogo toga što objavljamo na našem portalu. Obično svoje drage goste na samom početku pitam šta je jutros bilo aktuelno, šta je ovih dana aktuelno, ko vas je jutros zvao, jeste imali kolegijum, niste imali kolegijum, šta je danas dnevno aktuelno, na čemu danas radite? Danas je trenutno aktualno, znači, nastavak radova na Malom mostu, odnosno pratimo dešavanja na Malom mostu, znamo da imamo tu aktivnosti iz prošle godine koje smo započeli, prebacili u ovoj godini. Novo je u firmi da zbog reorganizacije i rekonstrukcije prostorija, znači znamo da je prošle godine formirana direkcija i da je ona u prostorijama bivšeg društvenog fonda za gradsko građevinsko zemljište i javnog preduzeća, javno-urbanističkog preduzeća, tako da trenutno i krećemo, odnosno uređujemo te prostorije da bi ljudi mogli nesmetano da rade, jer smo u prošle godine izvršili određene rekonstrukcije tih prostorija da bi direkcija kao direkcija, novi pravni subjekt mogao da funkcioniše i da radi. Tako da koristimo, da kažem, predsezonu. Objavili smo, znači, sve javne pozive, odnosno za izvođače radova tokom ove godine koje planiramo po planu i programu za 2013. godinu, tako da vršimo u neku ruku pripremu za pokretanje građevinske sezone i poslove koje nas očekuje ove godine. Prognostičari kažu da ćemo do kraja nedelje imati dobro vreme, da će april biti onako kombinovan što se tiče vremena, nadam se da će biti pogodan za aktivnosti. Vi ste najmlađe javno preduzeće. Da, mi smo formirani prošle godine, znači 2012. godine, znate da smo dobili, bilo je problema oko dobijanja registracije u APR-u. Država. Tako je, tako da smo u, da kažem, jeku sezone, odnosno u 1. maja meseca počeli da funkcionišemo. Tako da je 2012. godina za nas bila izuzetno, da kažem, ne samo obimna, nego i teška zbog te reorganizacije, kako u finansijskom, tako u organizacionom i drugom pogledu. E, to me interesuje na samom početku. Dakle, vi ste tu spojili nekoliko institucija. Kako, da li ste se kompletirali, da tako kažem, da li imate sve ono što je sada potrebno, koji broj ljudi radi, da li je racionalnije u odnosu na ono što je bilo? Jeste sada vi na čelu jednog tima i da svakog trenutka možete kažete sve imam što je potrebno? Upravo je ideja bila da se formira direkcija koja bi objedinjavala aktivnosti na realizaciji projekata koje su planirane od strane osnivača, odnosno Skupštine opštine Pirot, tako da je došlo, nije konkretno pravno došlo do spajanja JUP-a i društvenog fonda, jer to nije moglo
da se desi, već formiranjem nove firme, nezavisne firme, Direkcije za izgradnju opštine, javno preduzeće Direkcije za izgradnju opštine Pirot. Direkcija objedinjava, znači, ne samo društveni fond za puteve i društveni fond za gradsko građevinsko zemljište koje se bavio realizacijom tih projekata na terenu, znači iz budžeta koji se finansira iz budžeta opštine Pirot, nego smo objedinili na jednom istom mestu i ljude koji stvaraju preduslove da bi do tih projekata, da ti projekti bi bili realizovani, kao što je urbanizam i kao što je projektantska kuća, a to je javno urbanističko preduzeće. Tako da sad na jednom istom mestu imamo urbanizam, projektovanje, izvođenje građevinskih radova, ja kažem, ponovno naglašavam, znači u interesu osnivača opštine, odnosno koje se objekti finansiraju iz budžeta. Kako izgleda organizaciona struktura? Je to sektori, odeljenja, kako to izgleda? Jeste, ja upravo i po toga sam rekao da smo mi u startu imali dosta problema oko i same organizacije, jer to je, kao što sam rekao, nezavisna firma, gde smo mi formirali tri nezavisna, odnosno zavisna sektora unutar direkcije. To je sektor pripreme, koji se bavi pribavljanjem građevinskih dozvola, koji se bavi finansijama, koji papirima i tako dalje. Vi znate da je to, da kažem, i najteži deo, najkomplikovaniji i najteži deo oko realizacije nekog projekta. Drugi sektor je sektor projektovanja i urbanizma. Znači, samo ime kaže da se bavi urbanizmom, odnosno prethodnim predradnjama, a nakon toga i izradom projektno-tehničke dokumentacije koja je neophodna na realizaciju određenih projekata. I treći sektor, izgradnje i nadzora, znači sektor koji se bavi izgradnjom, odnosno nadzorom nad realizacijom tih projekata, odnosno objekata koji se dešavaju na terenu. Sigurno su postojale pretpostavke u ono vreme kada ste radili na formiranju. Da li je broj radnika optimalan, da li tu ima onog racionalnog dela, s obzirom da je sada sve na jednom mestu i da se ne trči iz jednog prostora u drugi i tako dalje, da je funkcionalnije sve ovo. Što se broja ljudi tiče, jeste u optimalnom broju? Evo, ja ću da vam kažem, znači mi u ovom momentu nismo popunili u potpunosti sistematizaciju novu Direkciju za izgradnju opštine Pirot i da smo na nivou broja ljudi iz prethodnog zbira, znači Fonda za gradsko građevinsko zemljište i javnog urbanističkog preduzeća, da je gro ljudi, da kažem, prešlo u direkciju. Imamo par ljudi koji su pod ugovorom i smatramo da smo reorganizacijom dobili, da kažem, jednu kvalitetnu celinu i jedinu mogućnost, da kažem, u ovom momentu da se ti projekti mogu i realizuju. Jer umjesto dva pravna subjekta, formirali smo jedan pravni subjekt, moguće, znači, od ideje do konačne realizacije sinhronizovati, uložiti. Drugo je kada se radi o dva pravne subjekta, znate, to su javne nabavke, to su ugovori, to su papirologije i tako dalje. Tako da mi krećemo i cilj nam je u ovoj godini da uradimo što više projektno-tehničke dokumentacije koje ćemo u narednih godina biti i realizovani, znači, na obezbeđivanju sredstava. Ja nekako razumem direkciju kao sponu između potreba ovog grada, naroda i lokalne samouprave. Vi osluškujete život, vreme, pravite određene programe, pojavite se kod odbornika, oni to analiziraju, usvojite planove i programe i onda se to radi. Pretpostavljam da je raskorak veliki, jer su uvek želje, da tako kažem, veće od, ajde da budem konkretan, finansijskih mogućnosti. Pa da, želje su uvek bile... Malo sam sugestivno pitao, ali da malo uđemo u te detalje. Vi znate u kakvom vremenu živimo, u vremenu krize, znači para je malo, a uvek se štedi, uvek se štedi na investicijama, na novim investicijama, na održavanju. Znači, ali se u tim uslovima ipak trudimo da izvučemo maksimum, odnosno da građani ovog grada vide da mi postojimo, odnosno da brinemo što se tiče bar infrastrukture ovoga grada. U kojoj meri koristite, evo sad ću da vas pitam konkretno, ja razgovaram, sretan se, ovo je jedan od onih koji kontaktira sa mesnim zajednicama, u kojoj meri je uspostavljen kontakt? Znam da u nekim mesnim zajednicama ima vrednih ljudi, savete mesnih zajednica rade, traže, kucaju na vrata,
kucaju 10 puta, 11 put će biti i tako dalje, ali ima mesnih zajednica gde se slabo radi. U kojoj meri ste vi zadovoljni tim trouglom? Mesne zajednice, službe konkretne u opštini, direkcija? Da kažem da su te akcije sektorizovane i da ti zahtevi koji dolaze od strane mesnih zajednica su uredno zavedene i raspoređene, tako da po tim svim zahtevima mi, da kažem, delimično odgovaramo direktno predstavnice mesne zajednice, a delimično ih i realizujemo izradom potrebne dokumentacije ili izgradnjom objekata na terenu i tako dalje. Ne samo što dobijemo zahtev od mesne zajednice, mi smo i non stop, da kažem, na terenu što se tiče tih objekata, tako da znamo koji su i prioriteti, koji su i problemi mesnih zajednica, tako da su oni u našim planovim programima definisani, s tim što ja ponovo naglašavam da su sredstva ograničena i da mi po nekim, da kažem, prioritetima radimo i pravimo te planove programe i te projekte realizujemo. E, sad ću vas pitati da ilustrujemo sve ovo, da tako kažem, da slikovito pokažemo, vi ste počeli da radite sredinom godine, ostavit ćemo fond ili ćete pomenuti šta ste preuzeli od fonda. Da kažemo kakva je bila realizacija u 2012. godini da bi se na to naslonili i okrenuli ove godine koja je stigla do 107. svog dana, jutro sam rekao da. Evo, ja ću da vas posetim, znači mi smo do 3. maja funkcionisali kao društveni fond i fond za puteve. Objavili smo javne pozive, kvalifikacije i tako dalje. U međuvremenu se restrukturirali, formirali direkciju i taj plan i program koji je početkom godine definisan od strane Društvenog fonda za gradsko građevinsko zemljište i javno urbanističko preduzeća u 97% znači ostvareno u 2011. godini, što se 2012. vidi 2012. što se vidi i u finansijskom izveštaju koji smo mi na zadnjoj sednici Skupštine opštine i usvojili. Dajte neke cifre da kažemo narodu kako je. Evo, ja mogu da naglasim, znači da je kako je počeo da funkcioniše direkcija, planirana sredstva, znači sa funkcionisanje direkcije od maja meseca, da ne bi ajde pre toga pričali o fondovima, od maja meseca do kraja godine su bila planirana sredstva u iznosu 225 miliona. Ja kažem, to su sredstva koja su odvojena i za plate radnika, i za rasvetu, i za izgradnju tih građevinskih objekata i da smo mi od tih sredstava ostvarili 218 miliona, odnosno kao što sam rekao, 97% tog plana i programa. Ja mogu da kažem gde su otišle pare? Dobro, zarade su jedno, rasvetu vi plaćate, sad komunalac to radi i gde ste u šta investirali? Mi smo u tom našem izveštuju koji svake godine ide prema Skupštini opštini, prema godnicima Pirota taksativno, znači svaki dinar, svaki... Sve ovo je dobilo svaki, zeleno svetlo od odbornika. Tako je, i svaki račun je prikazan u tom izveštu i tako da se zna. Evo, ja ću samo ukratko radi gledalaca odnosno gledalaca i slušalaca okay. Tako je, tako da, našeg programa da definišem da smo mi, evo što se tiče škola da kažemo, pošto odlično, ipak je to aktivnosti koje mi svake godine realizujemo i mislim da su škole već, da kažem, prilično u nekom dobrom stanju da mogu da funkcionišu, pa za razliku od nekih, tako je, za razliku od nekih prethodnih 5 godina i tako dalje. Evo, u školi 8. septembar je rađeno, u osnovnoj školi Dušan Radović, u školi 8. septembar je uloženo 3,5 miliona dinara, u osnovnoj školi Dušan Radović 4 miliona, u školi Mladest malo 86.000, znači ukupno nekih 15 miliona 977 hiljada. Zatim mesnim zajednicama, u mesnoj zajednici Temska uradili smo dom zdravlja, znači pomogli smo oko realizacije doma zdravlja, Belom polju za renoviranje ambulante i tako dalje, znači nekih 2 do 3 miliona otišlo u mesnim zajednicama, tako je, potrebe mesne zajednice. Za izgradnju ulica, trotoara i puteva, izgradnju malog mosta, znači za puteve i trotoare je 41 milion uložen, za izgradnju malog mosta 29 miliona i tako dalje, tako dalje. Mogu da nam podsjetim ljude u 2012. godini šta je radjeno od tih infrastrukturnih objekata. Da pomenemo neke, da. Asfaltiranje ulice Šadjine Vodenice na Gradišničkom putu, popločavanje trotoara u gradu, mislim se sećamo toga, asfaltiranje Timočke ulice, znači u romskom naselju, asfaltiranje ulice Cara Dušana i Krvske,
ulice revolucionarnih sindikata, asfaltiranje ulice Ćirila i Metodija, znači onaj krak. Ukupno u infrastrukturu? Nekih 42 miliona i 29 miliona smo uložili za izgradnju, odnosno realizaciju projekata Malog mosta. Tako da su to... Da drugi kažem, ring mi niste pomenuli? Drugi ring isto, ba da su tu većinom sredstva išle iz ministarstva. Tako namerno, da našo, namerno kažem to, jer, tako jer ste da, koristili... sredstva sa, iz Republike, tako da je tu mali deo udeo, odnosno naš udeo bio na u preslačenju realizaciju ovih projekata koji su vezani za grad. Da. Posebno pitanje je to saradnja sa ministarstvima, ne znam, izvlačenje para iz drugih izvora. Jeste zadovoljni time? Ja sam o tome razgovarao i sa predsjednikom opštine. Boga mi, ceo jedan budžet prošle godine je izvučen sa strane, što je pohvalno i što je veoma značajno. Neša, ne znam da li ste vi bili pre neki dan je potpisao u Sofiji ugovor za još dva projekta u okviru prekogranične saradnje, tako da sve što stigne sa strane je tako. Jest, dobro, mi smo se i ove godine pripremili, znači, na realizaciju određenih kapitalnih objekata, tako da je ove godine odvojeno određena sredstva u iznosu 60 miliona za... Ja imam posebno pitanje za te kapitalne investicije, pa ću vas pitati. Dakle, generalno 2012. godina jeste da ste bili u tom nekom prekomponovanju. Ocenjujete? Ocenjujemo je jako uspešno i smatramo da smo odgovorili našim zadacima i da je formiranje direkcije prava stvar, jer sad vidimo da bez direkcije veoma bi teško funkcionisali. Tu je potrebna, znači, dokumentacija, dozvole, papirologije i tako dalje, tako da se na tome u zadnje vreme i naročito insistira, tako da bez koordinacije urbanizma i projektovanja i izgradnje bi bilo veoma teško. E, sad ćemo polako pređemo na 2013. godinu, koja je naravno puna izazova, zahtevna, da tako kažemo, jer ljudi u mesnim zajednicama, svi mi koji živimo na ovom prostoru želimo da živimo u dobro organizovanom gradu koji će biti moderan, koji će imati infrastrukturu, imaće trotoare, kolovoze, rasvetu, da ne nabraja. Na kraju krajeva da budemo grad u pravom smislu. Vi ste izašli svojim programom pred odbornike i to je prošlo i najpre jednu ocenu tog programa, kakav je on što se tiče razvoja. Jedno vreme je bilo idemo iz centra ka periferiji, pa onda ajmo da vidimo šta možemo, kako je konceptualno, šta možemo da uradimo u selima i tako dalje. Na koji način ste sada razmišljali kada je u pitanju razvoj, jer ovo je direkcija za izgradnju opštine, jeste, ide valjda direkcija za izgradnju grada, ili je to opština. U drugim gradu direkcija za izgradnju opštine. Dakle, čisto strategijski, kad bi trebalo da objasnimo kakav vam je program za ovu godinu, vi ga kako komentarišete? Evo, ja ću da naglasim, znači, što se tiče direkcije, u ovoj godini smo se aktivno uključili, odnosno u realizaciju kapitalnih objekata što se tiče na nivou grada. Krupnih znate, objekata, tako je. Dobro. Kao što znate, krenuli smo sa Malim mostom, planiramo u ovoj godini da rekonstruišemo gazelu, projekat evo, trebalo bi ovih dana da stigne do nas da bi mogli da krenemo u javnu nabavku i oko izbora izvođača i odvojili smo značajna sredstva za izgradnju mosta na drugom ringu. Znači iz budžeta opštine. Krupni zalogaj. Tako je, to su krupni zalogaje, tako da će što se tiče dešavanja na terenu direkcije biti usmereno, znači, na realizaciji tih krupnih objekata, a da ćemo akcenat dati i na projektovanje, odnosno stvaranje preduslova da u sledećoj godini, sledeće dve godine realizujemo projekte vezane za infrastrukturu, ulice, trotoare i tako dalje. Znači manjeg obima, da kažem. Dobro. Imate 7-8 minuta do pola 10 da mi na isti način kako ste prošli kroz 2012. godinu prođete, ali planski kroz 2013. godinu. Zašto je sve koliko planirano? Za škole toliko, za Mali most toliko, samo da kažemo te cifre, za infrastrukturu toliko, za kolovoze, za trotoare, da prođemo kroz samo strukturalno. Strukturalno, što se tiče... Ako je moguće. Moguće. Znači, što se tiče rada direkcije u ovoj godini, ukupna sredstva koja su planirana za funkcionisanje su u iznosu od 314 miliona. 314 miliona, da. Ja ponovo naglašavam, znači to su sredstva koja su ukupna i koja se odnose i na plate zaposlenih i na troškove, račune
kažem, naravno, rasveta, to je najveći račun, oko nekih 20 miliona svake godine mi damo na ime na računa za struju. Tu su troškovi održavanja rasvete, trotoara, kolovoza i tako dalje. Mogu da vam kažem kako je to, po, da kažem, po šiframa. Upravo tako, da, po stavkama. Stalni troškovi su, znači, planirani u iznosu od 27 miliona. Električna energija 24 miliona, centralno grejanje i drugi, znači, troškovi nekih 3 miliona dinara. Specijalizovane usluge, to su u iznosu od 4 miliona 230 hiljada. To su geodetske usluge, održavanje fontane, izdavanje uslova i saglasnosti i slično, znači oko 4 miliona dinara. Tekuće održavanje 11,5 miliona, najveća stavka je, znači, održavanje javne rasvete planirano u iznosu 7 miliona i 900 hiljada. Vi znate da smo u ovoj godini sklopili ugovor sa drugim javnim preduzećem Komunalce koji radi na tom održavanju, znači održavanje vrši Komunalac, a mi, da kažem, kontrolišemo i usmeravamo to održavanje javne rasvete i nabavljamo materijal za to održavanje. Održavanje puteva je planirano nekih 2 miliona. Mi smo imali ideju da u ovoj godini, pošto su nam tri putna pravca vraćena u ingerencije lokalne samouprave, to su, znači, putni pravci prema Vrelu, prema Zvoncima, tako je, bivši regionalni putevi. To vas je ministarstvo nagradilo. Nagradilo i onda smo videli na koji način da odgovorimo tim zahtjevima. Evo, skoro smo imali, da kažem, na tom putnom pravcu iznad planarskom doma, ono klizište je proradilo, tako da smo morali da intervenišemo i smatrali smo da angažujemo ljude. Mi smo u prošle godini kupili takozvano putače, kamionče manjih dimenzija, koje bi bilo u službi tih radnika i da to te puteve ipak održavamo na adekvatni način. Održavanje zgrada, nekih milion dinara, to je, znači, oko ovih radova u okviru naše zgrade. I sigurno najinteresantniji deo, znači, to su izgradnje građevinske zgrada i objekata u iznosu od 224 miliona 252 hiljade. Šta tu spada? Evo, sad ću da vam kažem, znači, što se tiče toga, tu spada izgradnja mosta na drugom ringu, učešće opštine, to je 66 miliona predviđeno, znači most na drugom ringu. Projektantska, odnosno procenjena vrednost je da ta investicija, znači, s mosta sa pristupnim saobraćajnicama treba da košta neki 130 miliona dinara. Tako da očekujemo pola sredstva iz ministarstva, a pola sredstva, evo, mi smo obezbedili iz budžeta opštine Pirot, koji će biti plasiran preko direkcije. Ajde, odmah da vas pitam, kad očekujete da to počne da živi? U maju mesecu se planiraju raspisivanje javnih maja. Projekat je gotov, znači, gotov je, on čeka u ministarstvu, znači, predat sa građevinskom dozvolom, znači, projekat, što se tiče naše, da kažem, strane je odrađen, tako da mi čekamo u maju mesecu tender. Projekat je rađen u direkciji, znači, to je jedan od prvih kapitalnih objekata koji je izašao iz tender. Tender očekujemo do kraja ministarstva, zbog toga što plasiraju. Bolje da vas ne boli glava. Recite mi, kad bi krenulo premošćavanje, da tako kažem, Niševe? Pa naš... Skok iz pazara u Tijabaru. Neka očekivanja su da bi to bilo realno, zbog te procedure i zbog tih svih stvari, da to krene krajem godine, odnosno septembra, oktobra. Ali je nama interes da mi u taj projekat krenemo, pa ćemo u narednom periodu sigurno je digitalizovati. Imamo planiranih 57 miliona 840 hiljada građevinski objekti iz grada i ulice. Tu su, znači, svi objekti koji se finansiraju iz budžeta. Tu je, znači, pozicija i oko škola, tu je pozicija oko trotoara, oko ulica, oko krpljenja naših ulica, tako da možete i sami da vidite shodno tome da nisu to neka... U tom delu imam dosta pitanja, pa ćemo da vidimo. Objekti. Imamo 50 miliona sanacije, rekonstrukcije lokalnih puteva. Znači, lokalne puteve koje smo mi do sada održavali. Dobro. Znači, planirane sredstva su od 50 miliona, s tim što želim da naglasim da su u ta sredstva 22 miliona predviđena naša sredstva u realizaciji održavanja ovih
novih regionalnih Jasno puteva. Je, tako da ostaje nekih 28 miliona za svet putne pravce. Mi znamo, to je nekih 5 km novog asfalta. Samo da objasnimo slušalcima, to je proisteklo... A mi imamo 300 km. Da, to je proisteklo iz onog novog zakona o finansiranju, gde su vam kao nešto povećali, na drugoj strani, ko ne plati na Ćupri, platit će na mostu. Na drugoj strani su tražili od vas da vi održavate ove regionalne putne pravce, tako? Tako je. Idemo dalje. Imamo 22 miliona predviđeno za rekonstrukciju, sanaciju i rehabilitaciju regionalnih puteva, da, koje su odlukom vlade date. Znači, 22 miliona, ta sredstva planiramo da dobijemo iz transfera vlade direktno. Znači, ne iz budžeta 50 miliona, nego su namenska da će vlada u ovoj prvoj godini nama pomoći sa 22 miliona, odnosno nekih 500.000 po kilometru na ime održavanje tih puteva. Mi smo, što se tiče putnih pravaca, podneli i zahtev prema ministarstvu, tako da od njih očekujemo saglasnost na naše predviđene pozicije i aktivnosti koje planiramo ove godine, da bi mogli da raspišemo javnu nabavku. A ima li šanse da se negde izvuče po neki dinar kada su pitanju svi ovi projekti i odozgo od nekog od ministarstva? Šta kaže praksa? Pa u prethodnim godinama mi smo to uspešno radili. Vidit ćemo šta ćemo raditi u ovoj, u narednim godinama, ali znači bez projektno-tehničke dokumentacije, bez građevinske dozvole. Niko neće dinar da da. Niko neće dinar da da. Tako da mi na tome radimo i naravno svaku mogućnost i svaku priliku, vi ste spomenuli, međugraničnu saradnju koristimo da bi došli do sredstava i realizaciji projekta. Ali prethodno je preduslov projektno-tehničke dokumentacije. Udruživanje sa mesnim zajednicama i drugih planirane su sredstva u iznosu od 11 miliona. Znači sve mesne zajednice i, da kažem, grupe građana koje su u ovom teškom vremenu spremne da odvoje određena sredstva na realizaciji nekih zajedničkih problema, odnosno objekata. Naš dragi gost u emisiji Pressing, gospodin Miroslav Mančić, direktor Direkcije za izgradnju opštine. Vaša pitanja stižu, tek ćemo na njih odgovarati. Još uvek pokušavamo da vam pošaljemo, kako se ono kaže, otvoreno, transparentno sve ono što je predviđeno da se radi tokom ove godine. Stigli smo do mesnih zajednica. Da, znači planovi programom za 2013. godine predviđena su sredstva u iznosu 11 miliona. Znači to su sredstva koja su planirana za udruživanje sa... To je za te namene, ovo drugo što ćete raditi, to je drugo. To je drugo, znači, ali znači mesne zajednice koje su spremne da, ja kažem, ponovo naglašavam ovim teškim uslovima materijalne krize, odvoje određena sredstva. Vi 51, oni 49, je taj odnos to ili... Ne, mi smo u prošloj godini 66% naša sredstva, 33% učešće mesnih zajednica. Da. Tako da su ta sredstva u iznosu planirana 11 miliona. Imamo planiranih 8 miliona za hitne intervencije. To su intervencije poput što smo pre toga naglasili, snegova, klizišta, potpornih zidova. Trenutno su i aktualni ti problemi, pošto se završava zimska sezona. Intervenisali smo na planinarskom domu, imamo prijavu isto u ulici Kapetana Karanovića. Put je ugrožen, odnosno potrebno uraditi potporni zid da bi se sanirao put. I mogu da kažem da na realizaciji tih projekata imamo dosta problema, jer novi zakonom o javne nabavke potrebno je dobiti saglasnost centrale, odnosno iz Beograda, što mislim da nije praktično, potrebno je proći desetak dana da mi dođemo do da kažem, konačne intervencije na terenu, što nije, morate priznati, nije celishodno. Smatrali smo da je mogla ta komisija koja odobrava te hitne javne nabavke da se formira i na lokalnom nivou i da ljudi koji znaju problematiku odobravaju te, da kažem, projekte koje su hitne, odnosno koje je trebalo odrediti. Mislim da bi to u tom smeru treba se i da se menja taj zakon. Zatim imamo izgradnja sportskih terena, planirane sredstvo u iznosu 4 miliona, to su... Šta podrazumeva to? To su, da kažem, sredstva koja su planirani za rekonstrukciju, odnosno adaptaciju postojećih dečjih igrališta i sportskih terena. Tako da smo mi napravili po mesnim zajednicama situaciju i već otišli u javnu nabavku, tako da ćemo centralizovanom javnu nabavku dobiti određeni broj ljuljašaka, koševa, a naravno gde je potrebno i po terenu
eventualno intervjušati u skladu sa mesne zajednice su, da kažem, većinom, da kažem, aktivne i mi i njihove probleme smo registrovali i imamo ih u evidenciji, tako da ćemo, a i sami smo izlaskom na licu mesta verifikovali te probleme, tako da ćemo da intervenišemo u iznosu od 4 miliona koliko je moguće da u ovoj godini za tu namenu. E sad, ajmo da to će malo dodirnuti slušalce, gledalce, pa će onda reagovati. Ajmo da kažemo šta je od ulica planirano, da kažemo šta je od ovih lokalnih puteva, na koju stranu ćete sve ići, da uđemo sad u neke detalje, pa će se vratiti i na ove velike projekte. Ja kažem ponovo, ograničavajuća stvar je i kapaciteti i financije koje su obezbeđene, tako da za 2013. godinu smo planirali sledeće objekte koje ću sad ja da vam kažem. Što se, napomenuli smo izgradnja mosta, znači Senjak, to je kapitalna investicija, zatim preslačenje i rehabilitacija regionalnih putnih pravaca, M12 Sukovo, Pirot, Ponor, Planarski dom, Vreo. Mi smo u startu bili planirali nekih 12 kilometra da preslučemo te tri putna pravca, znači po 4 km po putnom pravcu. Samo da vas pitam. Međutim, veliki je problem zbog toga što smo u naznaci pravljenju programa imali da će Republika, pored ovih 22 miliona koja su namenjena za održavanje tih puteva, to je znači uklanjanje šiblja, rigola, čišćenja i tako dalje, dati još 22 miliona i sa našim sredstvima obezbedjeni iz budžeta opštine Pirot bili u mogućnosti da realizujemo tu našu ideju. Međutim, evo kako stvari sad stoje, veoma je teško to i isprovesti u delo. Zbog toga kažem, bit ćemo ograničeni u implementaciji ovog plana i programa, jer nije sve u zavisnosti od budžeta opštine Pirot, odnosno... Evo šta mi je pitanje, pa ili sve recite, pa onda teško je ulaziti u kalkulaciju s obzirom da se zna da kod nas veoma često se menjaju cene, ne znam, goriva, ne znam, ovih repromaterijala i tako dalje. Tako da vi planirate, recimo, rekli ste 12 km, a šta ako skoči cena, ne znam, asfaltne mase, sad nabrajam šta sve ulazi kalkulativno u cenu. Tako da, jer tu, kako kalkulišete, sa nekom pretpostavkom nekih povećanja cena ili na bazi postojećih? Jer je teško biti pametan pa razumeti kad će u Srbiji šta da poskupi. Mi, znači... Jel to problem vama? Upravo, kao što ste rekli, je to veliki problem. Jer mi sprovodimo jednu centralizovanu javnu nabavku koja, evo, sada treba da se završi što se tiče tih, evo, konkretno krpljenja, preslačenja ulica. Tako tokom je, godine dolazi do dispariteta tih cena, odnosno bitumena, ti repromaterijali koji učestvuju u cenu asfalta i realizaciju tih projekata, tako da imamo grdne probleme sa izvođačim radima da svoje obaveze koje su preuzeli i odgovore na adekvatni način. Tako da imamo u prošloj godini sigurno i ljudi iz naselja Rogoz znaju da ulicu nismo završili koju smo započeli. To se radi u ulici u tom naselju. Tako da imamo te probleme i ne, ja to kažem da ljudi razumeju. Na kraju ćemo malo i o tome pričamo. Idemo dalje. Imamo stavku krpljenja i preslačenja lokalnih puteva prema selima. Znači, mi smo planirali da, pošto su lokalni putevi u lošem stanju, postoji dosta tih udarnih rupa, da prema selima Rudinje, Ragodeš, Vojnegovac, Pasjač, Kamik, Obrenovac, Srećkovac, Rosomača, odvojimo određena sredstva, upravo kao što ste rekli, znači to su putna pravca koje su najugružene i sve zavisi od finansijskih sredstva u kojoj meri da preslučimo da bi mogli ljudi da kažem koliko toliko nesmetano funkcionišu prema tim selima. Zatim, za rehabilitaciju gradskih ulica, plan i program za 2013. godinu smo planirali ulicu Tanaska Rajića i kolovoz. Šta znači rehabilitacija? Znači preslačenje kolovoza. A što se trotoara tiče? U ovom momentu, znači, nismo u stanju da... Dobro, kolovoz. I da nastavite. Tako da smo planirali ulicu Savsku u naselju
Roma, Drinska, mesna zajednica Nova Mala, omladinske brigade i Blagoje Kostića u mesnoj zajednici Barije, Dimitrije Tucovića iz Anatlijska, mesna zajednica Begbašća, 37. divizije, mesna zajednica Rogoz, Rasnička, mesna zajednica Prisijansko naselje, tako da su te ulice planirane za ovu godinu. Ja ponovo naglašavam i ponovo se izvinjavam ljudima, pošto upravo ste rekli, javna nabavka, cene na tržištu, procedure, tako dalje, tako. Procedure. Drugo, mi što se tiče nas, mi smo sve predradnje, znači na realizaciji tih projekata odradili. Dobili građevinsku dozvolu, odradili potrebnu projektno-tehničku dokumentaciju, tako da što se tiče nas, mi smo spremni, sve zavisi od para, od javne nabavke i od izvođača. S tim što da kažem da, evo sad mogu konkretno da kažem da u nekim ulicama možda će doći, kao što je ulica 37. divizije, možda realizaciju 2014. godine, zbog toga što i vodovod u ovoj godini ima velike aktivnosti oko KFE-a, odnosno zameni svoje vodovodne mreže. Tako da, evo, bez obzira što je u planu projekta 37. divizija, deo biće asfaltiran, slučajan, a deo sigurno neće. Kad je bio Zoran Nikolić ovde, ja sam pitao i on kaže da ste u stalnom kontaktu. Recimo, da. Vodovod prođe, prekopa, a vi ste recimo pred toga to završili. Znači tu neka sinhronizacija mora da bude, a ima dosta se ljudi žali, recimo Telekom je negde ostavio pa nije završio, ima negde nešto kopano, ima takvih pitanja dosta u smislu ko je dužan da vrati u prvobitno stanje. Sad sam vas zaustavio u ovom pričanju, možda je to treba da ostavim za kasnije, ali ko je dužan? Izvođač, onaj koji je radio? Mi dajemo takve uslove da izvođač treba da vrati u prvobitno stanju, znači taj kolovoz, ili u nekim slučaju naplaćamo, vršimo naplatu vraćanja u prvobitno stanje što se tiče samo gornjeg sloja, odnosno sloja asfalta. Međutim, toliko je tih prekopa, znamo kakva nam je infrastruktura, odnosno vodovod, verujte da svakog meseca što se tiče, evo, pomenuli smo vodovod, preko 50 intervencija ima na svojoj mreži. Da. Znači 50 puta broj dana, to su oko 600 intervencija, to je teško i pratiti, a kamo sve to sanirati. Mi kod krpljenja moraju ljudi isto da budu svesni, pošto je to malo, da kažem, složeniji proces. Potrebna je asfaltna baza određenih kapaciteta, nije moguće raditi sa jednim kubikom asfaltne mase. Znači, treba pre toga pripremiti i deo po deo iskrpiti i prosušiti. Vodovod je u interesu baš toga... Jer oni će dosta raditi toga, i tu treba sinhronizovano ići, je li tako? Ali, ja ne znam koliko imate informacije, da li vam je direktor vodovoda rekao, oni su kupili mašinu za krpljenje tih rupa i ja se nadam, bar je takav dogovor, da će već danas, sutra, da se na nekim lokacijama vrši proba tog, da kažem, takozvanog, po znaku navoda, hladnog asfalta, da te udarne rupe i te intervencije koje se rješavaju sa nere. Ono je samo, tu cani, kako zove ona rizla, brate, ona se bez sabijenja, bez sabijenja, bez drugo, materijal, mi dajemo uslovima da, znači, materijal koji se zatrpaju i iskopi mora da budu novi. Znači, nema da bude smese asfalta, betona i tako dalje, to nije moguće ni sabiti kako treba. Da. Tako da u nekom kasnijem periodu dolazi do sleganja, odnosno vitoperanja kolovoza, tako da mi nismo utrošili kako treba. Znači, napomenuli smo te, znači, objekte koje planiramo na licu mesta da u ovoj godini uradimo. A što se tiče projektno-tehničke dokumentacije, imamo veliki spisak, znači i urbanističkih planova i projekata koje, ajde, ja kažem da je to je jedan od akcenata rada direkcije u ovoj godini, osim realizacije tih kapitalnih objekata, je i izrada projektno-tehničke dokumentacije. Ja apelujem na sve ljude, postoji mesta zajednice, postaju, da kažem, u neku ruku zasebni pravni subjekti preko koji će biti realizovani određeni projekti, a i već, da kažem, slobodno konkuriše mesne zajednice. Evo, sad dva smo prošli već, tako, da. Pojedine mesne zajednice konkurišu prema ministarstvima, prema lokalnoj samoupravi i tako dalje, da je preduslov svega, znači, izrada projektno-tehničke dokumentacije. A i samo da vas prekinem, ja u tome sa Banetom Kostićem često razgovaram. Pirot je jedan od gradova koji je, kad su u pitanju i prekogranična saradnja i konkursi kod ministarstava, da mi skoro imamo spakovane projekte za mnogo toga što je jako bitno. Bez pripreme, bez projekata, bez projektnog tima, bez građevinske dozvole, bez čistih papira, tako kažem, nema investicije.
i to će biti sve više i više izraženije. To je značajan posao koliko i sama gradnja, je li tako? Da, težnja je ulaska Srbije u Evropsku uniju. Znači, bez projekata nije moguće pristup, u tim pristupnim fondovima ni prići. Tako da apelujem na ljude i nosioce tih aktivnosti, što se tiče od mesnih zajednica do drugih institucija, da ulažu u projekte i da na osnovu tih projekata bide eventualno mogućnost finansiranja istih. Da kažemo tu neke konkretnosti. Pa evo, što se tiče, znači, urbanizma, mi planiramo plan detaljne regulacije intermodularni terminal Pirot. To bi trebalo da bude na sledećoj skupštini već usvojeno. Znači, važno. Razvojni koncept razvoja industrije i tako dalje. Tako da je taj osnov da bi se to dešavalo već pripremljen, odnosno planski dokumenat, plan detaljne regulacije. Zatim stratešku procenu radimo, uticaj na plan detaljne regulacije intermodalnog terminala, plan detaljne regulacije gradskog prečišćivača. To sam te vam želeo da vas pitam, jer to ide svojim tokom? To ide svojim tokom. Lokacija je razrešena? Mi to je uzvodno prema putu prema Temskoj, znači na toj lokaciji, i mi smo već uradili koncept plana, tako da vjerujem da ćemo veoma brzo, da kažem, već septembra meseca ići. To sve rade vaši ljudi, vaši timovi. To su naši ljudi, znači sektor urbanizma i projektovanja. Da. Znači, imam je celu, na čelu Ivana Đunić. Kako se to kaže, to se radi za platu? Da. Dobro. Da. Inače, to plan, negde košta mnogo para. Vi znate, urbanistički projekti su jako i skupi. Ja, zato pitu. Evo, mi smo radili projekat na tržištu sa Tigrom, uradili smo u prošloj godini plan detaljne regulacije Tiger Tires. Znači, zbog njihovog proširenja mi smo, znači, prihodovali 4 miliona dinara, to su ne mala sredstva koja smo usmerili. Sećam se i struju gore što ste radili tako, prema, da. I to je u okviru toga, tako je. Tako da značajan doprinos sigurno, i taj sektor urbanizma i projektovanja je neophodan direkciji, odnosno pre svega opštini, osnivaču opštini Pirot. Zatim smo planirali plan generalne regulacije Pirot centar, koji bi trebalo da bude završen do decembra meseca. Šta podrazumava to? Dajte neki detalj, otkrijte neki detalj. Pa to je plan koji bi omogućio i regulisao gradnju u samom gradu. Da, znači, tako. Omogućio određene... Gde može se graditi, gde tako, ne može koje se graditi. Koje... Tako je. Jer, kako objašnjavate to, negde odjednom istrče neka zgrada s 3 sprata, pored nje male zgrade i tako da, i to u glavnim ulicama. Jesu tu papiri dobijeni pa tako radi, ili je to neki koncept budućnosti u koji će se uklopiti te zgrade tako? Upravo tako, znači pojedini delovi gradova su definisani za kolektivnu stambenu izgradnju, tako da omogućavaju i takve vrste objekata. S tim što malo je kod nas taj zakon o izgradnji, u ranijem periodu je bilo, znači, da investitor ima, da kažem, javni interes da se takve vrste objekte na tom prostoru dešavaju. Zatim, generalni urbanistički plan, mi smo juče prekjuče dobili saglasnost, jer bi tu bilo problema oko komisije za planove od ministarstva, trebale da saglasnost na taj generalni urbanistički plan, tako da smo mi juče u stvari dobili njihovu saglasnost i taj plan ide na usvajanje. Zatim, prostorni urbanistički planovi, strateški procenjeni uticaja na životnu sredinu po potrebi, znači, tako dalje. Evo, što se tiče projektovanja, akcenat u ovoj godini biće izgradnja svih potrebnih projekata na prostoru regulacije Kale, starog grada Kale. Bravo, da. Tako da smo koliko mi... sam ja razumeo, Vladana Vasića, vi ćete pokušati da u prekograničnoj saradnji tu izvučete neke veće pare kako biste to... A vi sad radite papire, ili tako? Jeste, mi smo neke papire već odradili, odnosno neke projekte već odradili, i oni, da kažem, su već usmereni ka traženju sredstava, odnosno finansijera. Tako da... prva trougona celina, parkovska celina preulaska, da kažem, u srednji, odnosno donji grad, urađena, i znači mi uporno tražimo investitora da bi tu parkovsku sredinu i ovoj godini možda realizovali. To su sledeći projekti, ja da kažem, pošto je taj deo
podeljen po zonama, zona A2 je Donji grad, zona B1 prostor između Dobro, Zabrosa, samo dalje. Taksativno nabrojite. Glavni projekat rekonstrukcije amfiteatra, glavni projekat rekonstrukcije vodovodne i kanalizacione mreže, glavni projekat rekonstrukcije pešačkih platoa, šetačkih staza i tako samo dalje. Naslove. Glavni projekat rekonstrukcije objekata Banković, glavni projekat uređenje slobodnih površina i tako dalje i tako dalje. Znači nekih desetak projekata koje ćemo mi vezane za Kale u ovoj godini odraditi. Što se tiče niskogradnje, planirani su sledeći projekti. Glavni projekat za izgradnju ulice Crni vrh i Bogdanova i Drinske, projekat rekonstrukcije ulice Hajduk Veljka od starog do novog groblja, znači da uradimo trotoare, znači koje su neophodni na tom. Bravo, da, tu nema, da. Prostor, odnosno da uradimo taj projekat. Glavni projekat je izgradnju pristupnice obraćanica Beli grad Bagrem Radin Do, projekat rekonstrukcije ulice 7. juli, projekat rekonstrukcije ulice Vuka Karadžića, glavni projekat izgradnje ulice Ring 2 deonica od Cara Dušana do ulice Visočki put, projekat rekonstrukcije ulice Srpskih odreda, radimo projekat glavne ulice Srpskih vladara, znači projekat rekonstrukcije ulice Save Kovačevića i tako dalje i tako dalje. Ali ovo za Vuka Karadžića, sad ste me takli, tamo grdni oni automobili policijski, jest, tamo nema trotoara. Zamislite žena da gura kolica s detetom, gde će moći proći? To je šire pitanje, to je pitanje gde smestiti policiju, ima tu dosta tih pojedinačnih pitanja. Vi znate kako je bila situacija pre dve godine, što se tiče ulice Predraga Boškovića, koja gravitira isto u samom centru, znači kako pute i koliko smo otpora imali i mislim da je to rešenje koje smo dali odnosno proširenjem, jasnim definisanjem parkinga, trotoara, u daleko ali bolje ja rešenje mislim, i da ćemo u tom smeru ići i što se tiče rekonstrukcije ulice Vuka Karadžića. Priznaćete u ovom trenutku najgore rešeno ulici. Upravo tako. Užasno. Upravo. Ajde ovo da vas pitam, ovo upravo. Iza. Pitao sam i Vasića za ovu njivu, vidim sad ljudi ponovo seju paradajac, papriku, komunalac i sve to izravno tuš je platio pa otišao. Vi ne možete da projektujete ništa tu, čekate se da vidite šta će biti. Ja kao što sam napomenuo, znači tu je vlasnik tuš, odnosno on je svojom kupovinom ostvario svoja prava i mi nemamo nikakve, da kažem, prinadležnosti. Može što se tiče sadnje i tako dalje, tu je zaduženo. Gledamo kroz prste, neka ljudi. Samo da se vratim na ove glavne projekte i da njima dodam, pre nekoliko dana Branislav Kostić mi je govorio da vi ste imali onaj spisak kapitalnih investicija i onda počeli očistite jedno, drugo, treće. Možete li ad hoc ovako u ovom trenutku mi kažete šta bi to bilo krupno, osim nema krupnijeg od izgradnje mosta, sređivanja mosta, ali šta još mogu Piroćanci u narednom četvorogodišnjem periodu da očekuju od tih nekih kapitalnih, rekli ste postrojenje za prečišćavanje vode, onda ovaj terminal i tako dalje. Šta još od tih većih? Ima pitanje gde ćete autobusku stanicu konačno da rešite i tako dalje. Ja čak i to mislim da je kapitalno značajno za Pirot da se konačno razreši. Predivanje trg jedan, predivanje drugi trg, hala, bazen i tako dalje. Ti neki vrhovi, da tako kažem, koji karakterišu grad. Ima li još nešto što bi mogli izvučiti kao kec iz rukava za naredni period? Ja mislim da je kapitalni objekat bi bio isto uređenje Kalea. Znači, tako je, bravo. Izgradnja tog kompleksa, ja ga zovem kompleks Kalea, bi dao novu crtu Pirot, znači u naturalističkoj mapi Srbije. Jer smo imali prošle nedelje sastanak i sa ljudima koji su iz oblasti zaštite spomenika, stručnih ljudi, istoričara, tako da, da bi realizacija tih projekata koji su vezani za Kale u neku ruku dala novu crtu Pirota. Vratit ću vas na ove velike projekte. O svakom mi kažete po minut. Mali most, u kojoj smo fazi, rekao je Zoran Alizanović da očekujemo do kraja meseca da to bude, vidim, žestoko se sada radi. Pa dobro, mi smo povećali aktivnosti, mora da se izvinim ljudima pošto smo, da kažem, odužili sa tim projektom, ali to su, da kažem, i više sile
imali smo problem zato što mreža, elektromreža i telekom mreža nije bila obuhvaćena projektno-tehničkom dokumentacijom, da su shodno zakonu ljudi iz distribucije telekoma tražili određena tehnička rešenja, da smo mi imali problem oko finansija i oko finansiranja tih tehničkih rešenja, da su to sve problemi koji se ne vide na terenu i da smo to, da kažem, sve prevazišli, u hodu završavali, prevazišli i da ćemo mi uspešno da privršimo taj projekat u narednom periodu. Elektrika je završena, vodovod je završena, očekujemo i od Telekoma da završi svoj... Jel može za Uskrs za 1. maj da bude gotovo? Teško je u ovom momentu reći, realni su rokovi sredina maja. Bili su ovi profesori nedavno i Gazela može da izdrži. Kako ćemo dalje? Naravno, treba obezbediti dodatna sredstva, ali kako se razmišlja planski kada bi trebalo da se to radi? Gazela, ja kao što sam rekao, trebalo bi da dobijemo izveštaj taj sa konkretnim merama i predmerom radova koje bi trebalo raditi. Da ima jaka leđa. Tako je, da ima jaka leđa i ja to očekujem ovih dana. Nakon toga imamo dogovor sa ministarstvom da oni raspišu javni poziv za te radove i da realizacija tog projekta se završi do kraja godine, odnosno u periodu od 2 do 3 meseca nakon završetka javne nabavke, odnosno izbora izvođača. Mislite do kraja godine da će biti Gazela, da kažem, potpuno sanirana. Dobre. I da će biti u funkciji. Drugi ring i most, dajte ceo paket. Drugi ring i most, znači to su tri, da kažem, jedinstvena projekta. Jest. Pristupne saobraćajnice i taj most. Mi smo dobili građevinsku dozvolu, predali smo projekat u ministarstvu i očekujemo da u maju mesece raspišu, bar takve su naznake, raspišu javni poziv i da je realno početak septembra, sredina septembra, da se krene u realizaciju tog projekta, odnosno da se izvođač radova uvede u posao. Taj projekat sigurno nije realno završiti u ovoj godini, ali u narednoj ili... Važno je da počne. Tako je. Evo šta su i ljudi pitali, ja pitam i ja. Drugi ring u jednom trenutku se prekida, onaj čovjek neće, ne prihvata, ona kuća stoji kao čir tamo. Kako ćete da spojite taj deo sa Kozaračkom ulicom? Pretpostavljam će tu biti neki kružni tok, ne znam. Kako će to rešiti? Tu je kasarna, vratit će se neke vojnice tamo. Pa evo, upravo to što smo rekli, pored vođenja investicije kompleksa posla. Znači, osim financije, osim dokumentacije, tehnički, tu je i deo imovinski. Nije u našoj nadležnosti, ali znači nas uslovljava u znatnoj meri prilikom realizacije određenih projekata. To su financije izdvojene iz budžeta opštine Pirot. To su posebne financije, vas ne opterećuju. Nisu vezane za nas. One su u nekom prethodnom periodu bile u sastavu društvenog fonda, međutim sad su direktno vezane za budžet. Šta kaže Skicak, za budžet? Kako ćete vezati Kozaračku za budžet? Mi projektna tehnička dokumentacija za rekonstrukciju, odnosno rekonstrukciju te raskrsnice, postoji onaj kružni tok. Tako je, tu kod kasarne. Tako je, i zadnja moja informacija je od imovinaca, odnosno šefa imovinske službe, da su oni na putu da se dogovore sa ovim čovjekom što nedavno kuću. Traži mnogo stanova, čujem. Da, to su problemi, znači to su škakljive stvari, tako da kad budemo, mi smo planirali da to u ovoj godini realizujemo, tu raskrsnicu, međutim iz tih razloga nije moguće. Evo pitanje, neko čuo malo pre, pa autobuske stanice, gde vidite u dogledno vreme? Pa dobro, neke su naznake da se pokušamo i u tom smeru radimo, da dobijemo ovaj slobodan, odnosno prostor na ulazu starog... Ali to stoji već duže vreme. Duže vreme, međutim, vi znate kako je... To je državna zemlja ili naša? To je zemljište javnog preduzeća Putevi Srbije. Tako je. I sa njima se, da kažem, pregovara, dogovara i tako dalje, da mi dođemo do tog zemljišta, i neka ideja da i tu možda je buduća lokacija autobuske stanice, što mislim da ima i drugih mišljenja zbog blizine upravo onog projekta, kao što smo rekli, Kalea,
treba ponovo analizirati, videti i tako dalje. Ovi istorijski spomenici će da se bune, kako se zove direkcija, oni se za sve bune. Pre neki dan je stigao jedan mail kad smo objavili da ćete vi biti gost i čovjek je postavio jedno suštinsko pitanje koje je, ajde tako kažem, vizionarsko gleda u budućnost. Na koju stranu planirate da se širi Pirot? Veoma interesantan je ovaj kraj, Senjak, ona ulica predivna, tu su hale i tako dalje. Srčana se ova pruga jedino. Na koju stranu će se Pirot razvijati? Možda naši unuci ili praunuci će... Daj Bože da bude tako. Daj Bože. Jel kako stoji stvari, Pirot? Na koju stranu ćete ići? Ne znam da li znate... Će Poljska Ržana jednog dana biti Pirot ili će Bari Čiflik biti Pirot ili... Što se tiče, ja vidim Senjak kao najizgledniji, odnosno i neki... To će biti Pirotsko Dedinje. Dedinje, znači u narednom periodu, da kažem, realnom nekom periodu. U budućnosti pitanje šta će se sve dešavati. Pirot se svake godine sve smanjuje, sve smo manje i manje i mislim da na tom planu treba i usmeriti određene stvari, jer sela su nam prazna, Pirot se polako smanjuje, tako da neko realno razmišljanje o širenju grada, o širenju škola su nam sve praznije i praznije. Tako da je teško govoriti, ali vizije da je Senjak, upravo kao što ste rekli, bit će Dedinje Pirot, odnosno grad, mesto koje je pogodno za stanovanje, odnosno za življenje. Šta je sa putem prema Ponoru? Hoće li se raditi? Malo pre ste pominjali neke putne pravce. Jeste, mi smo planirali da napravimo još jedan rezultat. Znači, pošto u prošloj godini smo krenuli u realizaciji, odnosno Republika je krenula u sređivanje puta prema Ponoru, koji je od skretanja za Bare Čiflik do izlaska iz samog grada, da, kao što smo rekli, još 3-4 km prema Ponoru presvučemo, asfaltiramo, napravimo adekvatno i naravno pokrpimo te rupe. Da li ćemo uspeti, teško je iskreno reći ovom momentu. Kada će biti završen put za Pakleštecu? Bilo je najava da će to raditi? Pakleštecu, znači, mi smo dobili zahtev, potrebno je uraditi projektno-tehničku dokumentaciju, ostalo je nekih kilometar i po. Ja mislim da Pakleštani treba da budu zadovoljni, da smo napravili određene rezultate, naravno, zahvaljujući njihovim aktivnostima, da smo asfaltirali i ulice u samom selu i da je ostao taj deo koji sigurno u narodnom periodu, kad se stvore, da kažem, realne uslovi u planu program za ovu godinu nije. Ovo su pitali predsjednika Vasića, pitaju vas saradnja sa Železnicama Srbije u smislu ovih pružnih prelaza i tako dalje. Železnička stanica konačno bi trebalo malo da bude modernija, osvjetljenija. Sigurno da nama Piroćancima to ne odgovara, ali ne zavisi od nas. Jeste. Ja, što se tiče odnosa sa železnicom, mogu slobodno da kažem država u državi. Znači, železnica je poseban sistem, zatvoreni sistem. Mi smo imali velikih problema oko realizacije ulice Drugi ring, oko dobijanja saglasnosti na projekat, čak smo projekat za most preko Nišave na Drugom ringu prepravljali. Bili su uslovi da on bude u nastojanju od 12 metra, bili su 10,2 situacijom definisani, tako da smo to pomerali, prepravljali određene projekte, tako da saradnja nije baš na zavidnom. Juče smo dobili od njih isto dopis, bez obzira na dobijanje njihove saglasnosti, da traže zakupninu, pošto poseduju određeno zemljište na tom Drugom ringu, tako da ne mogu da kažem da je nešto kako treba, ali moramo sa tim da se bavimo. Malo, kakvi planovi postoje za Zavojsko jezero? Zna se da je to park prirode, da je zaštićeno. Imamo li mi neke, da tako kažem, urbanističke planove da negde nešto gore radimo? Iskreno da kažem, za sada nemamo u ovom momentu, niti imamo kapaciteta, niti mogućnosti da prema tom, da kažem, po znakom navoda problemu, krenemo u realizaciju. Znamo da se nekoliko godina unazad i najavljivalo i pospešivalo, međutim, do toga nije ni došlo. Veća grupa roditelja kažu, ajde negde napravite neki park gde će biti samo sadržaj za decu. Pa evo, konkretno, znači, što se tiče ove slobodne trougone površine prema Kalevu, planiran je i deo za decu, tako da... To će biti super mesto tu. Idemo dalje. Put prema bolnici, pod njih 10 su sigurno pitali, imate li u planu da završite, da osvetlite trotoare, sve ostalo da napravite?
Što se tiče puta za bolnice, on je zastao realizacije projekta, imamo loše signale iz puteva Srbije, pošto znate da je došlo do, da, do određenih promjena, korekcija. Međutim, mi se zalažemo, odnosno i borili smo se i borit ćemo se da taj put bude adekvatno završen. To je naša nadležnost. Preko mesne zajednice, JUP-a, fonda, ranije sakupljali su potpise, tako je tražio valjda fond u ono vreme, zahtev podnet u decembru 2011. godine. Imali šanse da im nešto uradite tamo? U ovom momentu sigurno ne. Veliki je problem, znamo za taj zahtev od sa njihove strane. Generalno, veliki je problem trotoara u celom gradu. Znamo da je celo barije bez, u neku ruku bez trotoara, da je, kao što smo pomenuli, od starog do novog, prisjansko naselje bez trotoara i tako dalje i tako dalje. Mi smo pokušali, odnosno prebuna za 2-3 godine krenuli u širenju te mreže trotoara od centra prema periferiji, da je u tom kontekstu i ova priča što smo pričali o ljudima angažovati konkretno na uređenju tih trotoara, odnosno poboljšanju prohodnosti tih trotoara. Tako nije realno, znači, te probleme rešiti ili asfaltirati odmah i tako dalje, ali bar tu prohodnost povećati, uzgloniti. Znamo da su na trotoari urasli travom, preprekama i tako dalje. Iz mesne zajednice Krupac, oni su uvek vredni kad dođe neko iz opštine i onda pitaju. Ima tri pitanja. Put koji je asfaltiran 2007. godine, kružni put ispred sela Krupca, ostalo je stotinak metara, nije presvučen. Kada će? Što se tiče kružnog puta, mi smo izvršili krpljenje tog puta što se tiče kanalizacije, a kojih 100 metara, to je sigurno unutar samog sela. Mi smo imali razgovore sa mesnom zajednicom u kontekstu da pokušamo da zajedničkim snagama, udruživanjem sredstava, rešimo problem ulica u selu. Krenuli smo u tom poslu. Mi imamo procenjenu vrednost tih svih radova, ne mogu da vam kažem sad kolika je tu cena, ali oni su na potezu da daju, da kažem, pre svega prioritete realizaciji tih projekata i način tog organizovanja, odnosno finansiranja. Kada će 6 ulica sporednih u Krupcu, od toga su 4 betonirane, 2 asfaltirane, prilikom kopanja za kanalizacijnu mrežu usledilo je sečenje betona i asfalta pre 2 godine, kada će se to dovesti u prvobitno stanje? Upravo, kao što sam rekao, to je tema od maločas i ljudi koji su radili to treba, potrebno je vratiti u prvobitno stanje. Znači, treba pitati vodovod ili ne znam koja je obavod, bila obaveza vodovoda ili mesne zajednice. Vi znate da je vodovod u saradnji sa mesnom zajednicom radio na izradi kanalizacije u selu Krupac. Sad ne znam, vi pretpostavljam znate, neki potporni zid na delu puta pravac B, gde u zimskim uslovima saobraća autobus, pa ovaj taj zid pre 2 godine, put je obrušen. Kada će se sanirati, s obzirom da je hitna intervencija? To mogu da kažem da je pozitivno rešeno, da ćemo i u to ove godine, i kao što je naznačio predstavnik ili mjesne zajednice, ne znam da pod hitnim, znači da taj problem rešimo. Imaš jedno pitanje iz Krupca. Most na reci Matici na izlazu iz Krupca, kada će se rekonstruisati zbog uskog grla koje ne može kad dođe voda da prođe, znam gde je to, kroz to grlo, i kad voda ne dođe popravi dvorište i kuću jednog meštanina Slavu Ljuba Madića, s obzirom da je zahtev podnet još 2000. godine, obnovljen prošle godine, predat je Skupštine opštine, direkciji i inspektoru za vodoprivredu. Znate onaj kanal? Znamo, znači upoznati smo sa tim problemom. Problem je, su pare, novac. Drugo, mi smo dobili od vodoprivrednog inspektora određene sugestije, mi smo po tom zahtevu i postupili, tako da ćemo da vidimo u kom smeru ide. Ulica Gorana Kovačića, hoće li neka da bude asfaltirana i da se urade trotoari? To je trebalo da bude prošle godine urađeno, kao što smo rekli, da sve zavisi od sredstava, tako da i imalo je određenih imovinskih problema, tako da nismo u prošle godine realizovali i u planu i programu za ovu godinu bi trebalo da se odrazi. Gospodine Mančiću, vi i ja smo rođeni Piroćanci, ponosimo se time i naravno da želimo da Pirotu i Piroćancima bude dobro. Ja se apsolutno nikada nisam radovao nekim drugačijim sudbinama. Ima kolega koji jedva čekaju da se time bave,
pune novine, broje stupce i tako dalje. Veoma je teško u ovom vremenu raditi, boriti se, s obzirom da nema dovoljno para. Država je država, ona gleda svoje. I nedavno, kada su objavljeni, neki su trljali ruke, oni koji u kladovini sede i čekaju greške, broje greške, stavljaju recke, neki su trljali ruke da su stigle prijave, da ne znam, ovakve, onakve i tako dalje. Ljudima očigledno da nije jasno, prvo suštinski, o kakvim se prijavama radi, to je prvo. Drugo, nije im jasno iz kakvih poslova proističe sve to. Treće, mnogima nije jasno i ne bave se matematikom koliko je stiglo para sa svih strana da bi se to uradilo. Neša je juče bio kod sudije za prekršaj, ako sam to da kažem, zbog 27.000 dinara, jer u javnim radovima su plaćali onim invalidnim licima na spisak, a nije smelo tako. Pa se Neša naslikao prijava i onda sad svi trljaju ruke, a sportski centar i opština su do sad uterali milione i milione da Pirot dobije. Što se vas tiče takođe, vas i Vladan vas ima na posebnom mestu u svemu tome, a kad čovjek sluša ovako šta je u poslednje vreme građeno u Pirotu, i ako će bude objektivan, baš me briga kako će ko da vam kažem sad iskreno reaguje na ovo. Ja one koji rade za Pirot doživljavam na način koji je pozitivan, sve dok se nešto drugo ne dokaže na bilo koji način. Vi ste otac, vi ste deka, imate svoju porodicu i kad neko napiše tamo nešto, a nema u tome detalja, onda to izgleda dosta uznemirujuće. To je prvi deo mog pitanja. Juče niste došli ovde zato što ste bili da date izjavu službenim licima. Evo da kažemo zbog čega. To je prvo. I drugo, neophodna je neka energija pozitivna u svima nama. Prvo prema sebi, prema svojoj porodici, a potom prema ljudima koji nešto čine za ovaj grad. Ovo sam morao da vam kažem, a od ovoga što sam ja rekao i preuzim odgovornost na sebe, da mi pišu mailove, da bilo šta rade, ali ono što je važno, mi svakog jutra počinjemo emisiju 7 pesmom o Pirotu. I budimo Piroćance, pokušavamo, kad završimo ovo, pustit ćemo pesmu, da budimo tu pozitivnu energiju. Baš briga Belopalančane, Dimitrovgrađane i ne znam koje druge. Svako se bori za svoj grad. Ajmo da vidimo koliko mi zdušno, zajedno možemo da se borimo za svoj grad. Eto, to je moja poruka. I ne brojimo šlajfne, ne tražimo naslove u novinama, ne tezgarimo, ne prodajemo dušu đavolu, već pokušamo da kroz informaciju stižemo do cilja. A oni koji misle drugačije, neka ogledalo stavi, neka se zamisli malo. Sad mi je laknulo. Evo, ovo isto mislim i na još neke malo druge. Malo da kažem, izazvam vašom pričom, i ja sam se uvek u dosadašnjem radu i uvek i pri gostovanju i u vašim emisijama i drugim emisijama trudio da širim tu pozitivnu energiju i da ljude, što se tiče Piroćance, građane, naše sugrađane, animiram da pozitivna energija bude iznad one negativne, destruktivne, znači, i tako dalje. Malo ste me zatekli ovim pitanjem, ja, verujte, do sada ni jednu izjavu nisam dao povodom tim pitanjem, niti novinama, niti medijima. Niko smatram nije došao da vas pita, Mančiću, kako vam je? Smatram, tako je, smatram da svako treba da radi svoj posao i za to je i odgovoran. I ti revizori koji su radili svoj posao, znači oni su odgovorni za to, rade kako misle da treba da rade, i ja to podržavam i pozdravljam. I mislim da svako treba da radi svoj posao. Međutim, samo želim da napomenem da mi je jako teško način na koji se radi. Da mi smo na takvim mestima da, verujte, veoma često dobijamo i te krivične prijave, i anonimne prijave, i pod istragama smo, i pod saslušanjima i tako dalje. Evo sad to prvi put pričam pred ljudima. Imali smo i drugi, ovo je deo posla naše koji se bavimo, javnim poslom koji se bavimo, i po prvi put da to ode u javnosti bez ikakvog, da kažem, naznake da smo mi nešto proneverili, zloupotrebili, uzeli. Ali narod odmah misli, zlonamerni uvek misle tako. I je, verujte, evo, ja i dan danas ne znam iz kojih razloga sam dobio krivičnu prijavu. Znači, krivična prijava se odmah, ne znam, ti isto ljudi koji su poznati, jer vidim da dosta ljudi to prate, odnosno znaju, iz kojih razloga je ta krivična prijava. Da li sam ja
čitao sam zakon o budžetskom sistemu, znači krivične se prijavaju za probijanje, odnosno stvaranje većih obaveza nego planiranih budžetom. To je jedina mogućnost dobijanja krivične prijave. Ja ne vidim da smo to uradili. Sve što smo radili, mi uredno smo izvođačima platili, budžet opštine Pirot ni dinara nismo zadužili, za razliku, da kažem, i od drugih opština i tako dalje. Znači, mi nismo uzimali kredite da bi pokrivali budžet opštine Pirot. I iz kojih razloga je ta krivična prijava napisana, meni stvarno iskreno nije jasno. Nisam želao, ni sad izazvan sam vašom pričom, smatram da svako treba da svoj radi svoj posao, da budemo pozitivni, da svako da svoj doprinos. Nije mi bilo sigurno lako dete kad dođe iz škole, kaže, tata, pitaju me, deca, izašao si u novinu, o čemu se radi, tako dalje. I njemu nije jasno. Tako da, meni je teško objasniti samo sebe, a kako njemu objasniti šta je u pitanju. Tako da bi ja zamolio stvarno sugrađane i ljude i političare i tako dalje, da se ne bavimo time, nego da gledamo da ovom gradu pomognemo i da svi radimo u interesu u nekog boljeg življenja, u nekom stvaranje boljih uslova za našu decu, za naše, znači, naslednike. Da ovaj grad, kako smo nasledili od predaka, ostavimo našim naslednicima. Evo, ja govorim Doncu, stavit ćemo onu melodiju koju puštamo ujutru, Piro, čisto da pošaljemo zajednički poruku. Gospodine Mančiću, hvala vam za ovaj razgovor. Vidite da je stiglo dosta pitanja. Ta pitanja su odraz stanja, raspoloženja. Ljudi žele da svuda stignete, da stignete u svaku ulicu, pred svaku kapiju. Međutim, to je prosto nemoguće s obzirom na vreme u kojem živimo, ali korak po korak sve to će se uraditi s obzirom da postoje planovi i jasni ciljevi za dalje. Eto, toliko. Vi ste već rekli tu poruku o energiji, o razumevanju. Ako imate još nešto da dodate, izvolite. Ja vam se zahvaljujem što ste ovo vreme utrošili, da tako kažem, razgovarajući sa mnom za naš radio i naš portal. Ja želim da još jedan put pozdravim sve vaše slušalce i gledalce i da im poželim sve najbolje u narednom periodu i da uzmu aktivno svoju ulogu koju imaju u ovom gradu i da, naravno, pozitivno gledaju. To važi za porodice. Znači, ako postoji dobra klima, ta porodica napreduje. Imali svađe, ta porodica ne dobija ništa. Tako da, to važi i za naš grad. Znači, idemo u pozitivnom smeru, širimo pozitivnu energiju i gradimo naš grad. Evo nešto lepo za kraj. IPA asocijacija, Zoran Stojičev se javio, policijska uprava. Policija zahvaljuje za izgradnju IPA parka u Jevrejskoj ulici. Hvala. Eto, vidite. Dakle, svakodnevno se čini dobro, ali to mnogi ne vide na način na koji im odgovara da gledaju i zbog toga dolazi do tog nekog raskoraka. Dobro, eto, pogledajte sati, smo skoro razgovarali, brzo je prošlo vreme. Vama hvala za ovaj razgovor, pa ćemo se za izvesno vreme ponovo vidjeti. Evo, ruka, hvala vam puno. Hvala vam, prijatno.